Povodom tragedije u Novom Sadu ispred vlade Srbije u 17 časova počeo je protest pod nazivom Korupcija ubija, na koji su građane pozvale opozicione stranke koje traže i ostavke i hapšenje odgovornih. Skup ispred vlade Srbije u Beogradu prati reporterka Insajdera Bojana Stojanović. Bojana, kako do sada protiče skup i šta su do sada lideri opozicije poručili građanima? Branko, dakle, kao što si rekao, skup ispred vlade Srbije počeo je nešto posle 17 časova. U ovima trenucima, dakle, okupljeni građani i predstavnici opozicije krenuli su u protestnu šetnju, odnosno do predsedništva Srbije, gde će predati svoje 4 zahteva. Podsetimo, dakle, 4 zahteva tiču se, prvi zahtev tiče se smene premijera vlade Srbije Miloša Vučevića i gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića. Takođe, ovde okupljeni traže zapravo da se hitno uhapse svi odgovorni za pad nadstrešnice kada je poginulo 14 putnika na železničkoj stanici u Novom Sadu. Traže i da budu objavljeni svi tajni ugovori u vezi sa rekonstrukcijom same železničke stanice, a traže i vanrednu kontrolu svega što je početo da se radi ili rekonstruisano u poslednjih 10 godina. Dakle, kao što sam rekla, u ovim trenucima kolona građana kreće se ka predsedništvu Srbije od zgrade vlade i tu bi trebalo da bude i kraj protesta, tako da kažem, dakle oni će u predsedništvu predati svoje zahteve. Građanima ovde okupljenim u ime opozicije obratio se samo Borislav Novaković, koji je i pročitao zahteve. Oni su ujedno dali nadležnima i rok do kraja nedelje da usvoje njihove zahteve. U suprotnom, najavljuju da će tražiti sednicu Skupštine Srbije sa samo jednom tačkom, a to je opoziv vlade Srbije. Dakle, za sada protest protiče mirno, ovde su i redari koji obezbeđuju red na samom protestu i kolona se kreće ka predsedništvu gde bi za nekoliko minuta trebalo i da stigne. Dakle, među govornicima je bila i arhitektica iz Novog Sada, Ana Ferik Ivanović, pa predlažem da čujemo šta je ona poručila okupljenima. Kada smo čuli da nadstrešnica na našoj železničkoj stanici u Novom Sadu pala i da su se ispod nje nalazili ljudi, pored šoka i neverice, usledila su pitanja. Kako? Zašto? Zar nisu poslednjih nekoliko godina rekonstruisali, sređivali, više puta svečano otvarali, pa ponovo uređivali? Ali sada smo sigurni da je propusta bilo, da se često žurilo i žmurilo i da je zbog toga svega 14 ljudi stradalo. 14 ljudskih života je ugašeno zbog nečije nepažnje, neodgovornosti, površnosti i nesavesnosti. Da, Bojana, čuli smo jednu od poruka na ovom protestu, a kakav je plan za dalje? Do kada će okupljeni građani biti na ulici? Dakle, ovde nije situacija kao ona koju smo gledali u Novom Sadu prošlog petka, nije plan da se ostaje do ponoći. Kao što sam rekla, dakle, protestna kolona već je skrenula ovde iz Kneza Miloša zapravo ka predsedništvu. U tim trenucima, dakle, saobraćaj u ovim ulicama je obustavljen, tako da njihov plan jeste zapravo da predaju zahteve predsedniku Srbije. Ja ću podsjetiti da predsednik Srbije trenutno nije u zemlji, da on nije bio siguran da li će ostati u zemlji, međutim, kako smo čuli danas iz Azerbejdžana, odnosno iz Bakua gde se on nalazi, on je rekao da je opušteno rešio da ide jer ne misli da će ovde biti problema ako situacija ne bude kao onog utorka u Novom Sadu kada je grupa maskiranih mladića zapravo gađala gradsku kuću u tom gradu. Tako da eto, za sad je plan, dakle, da se ti zahtevi predaju u predsedništvu Srbije i da se čeka da se vidi šta će nadležni reći po ovom roku koji su im predstavnici opozicije dali, dakle do kraja nedelje, da se izjasne o njihovim zahtevima. Ukoliko oni ne budu ispunjeni, kao što sam rekla, dakle, najavljuju da će tražiti sednicu Skupštine Srbije sa samo jednom tačkom, a to je opoziv vlade Republike Srbije. Bojana, hvala ti najlepše, ti ostaješ u centru Beograda i pratiš protest do kraja. Bila je to Bojana Stojanović.